Pa, prijatelju, ja ne znam šta ćete više od mene. Ako sam ja prešao preko svega i prvi se javio da kao ljudi stvar rešimo. Ama, čoveče, ja više od ovoga ne mogu. Ma ja sam u stvari lud što sam se izvao. Dobro, a po čemu sam ja kriv što vas je napustila Elza? Kakve to veze ima sa mnom? Ti si je podgovorio da ode. Sve si ti to zanesio na tvoj fini način. Znam ja sve. Bolje da preispitaš svoje ponašanje, sram ti bilo. A ne mene da maltretiraš tu. Ja da se preispitam. E, tek ću od sad početi da se ponašam na nivou. Ma neće ti ovo lako proći, da znaš. Ti meni pretiš. Pa misliš da se ja tebe bojim? Šta kažeš? Ti meni. E, i ja tebi. Biraj vreme, mesto i oružje. Evo sad, odmah. Sačekaj me ako smeš, Živore. Samo sačekaj. Milano, šta je s tobom? Šta to je? Pa ću ja njemu da pokažem. Sad ću da mu pokažem. On meni sve po spisku. I oca, i majku, i babu, i dedu, trgovca. I sestru iz Novog Sada. Milana! Šta tu biti? S kim? Sa Žikom. Pa ti si lud. Znate li šta znači za mene baba i deda? Smoždi ću ga.